Пиротски стонотенисер Алекса Гацев одмах по повратку са светског првенства у Јужној Кореји учествовао је на отвореном првенству Бечеја и освојио прво место. Остварио је 4 победе. У финалу савладао Перу Тепића из Темерина са 3-0 у сетовима. Без обзира на чињеницу да на турниру нису учествовали његови саиграчи из репрезентације Левајац, Пете и Јевтовић, Гацев је доказао да је у сјајној форми и тријумфовао на првом турниру у земљи који се бодује за званичну ранг листу Стонотениског савеза Србије. Košarkaši Pirota savladali su na gostovanju u Novom Sadu ekipu Stara sa 108-89. Neizvesnosti nije bilo. Izabranici Marka Spasića vodili su sve vreme, dobili sve 4 četvrtine. Najefikasniji u našoj ekipi bio Dimitri Đorđević sa 21 poenom. Filipović i Vukićević postigli su po 15, a Đonlić 13 poena. U narednom kolu naši košarkaši opet gostuju i to u Arilju ekipi Klika. U posljednji trening utakmici pred nastavak prvenstva fudbaleri Radničkog igrali su u Jagodini nerešeno 0-0 sa istoimenom ekipom. Proba je uspela jer je naš tim i u ovom susretu bio nekompletan, bez Ristova, Petrova i Stojeva. Prolećni deo prvenstva Srpske ligi Istok počinje narednog vikenda. Radnički u prvom kolu gostuju Svilajncu, imenjak u ekipi Radničkog. Košarkašice gimnazijalca poražene su na gostovanju u Kruševcu od ekipe Bagdale rezultatom 78-65. U narednom kolu naše košarkašice dočekuju lidera prvenstva ekipu Nibak iz Niša. U sedmom kolu regionalne lige Niš odbojkašice Pirosija savladale su Hali Kejsa 3-0 u setovima ekipu Banjice iz Bele Palanke. Odbojkašice Pirosija trenutno su drugi u prvenstvu iza ekipe Stampeda. U narednom kolu gostuju Nišu ekipi Studenta. Fudbalerke Pirotskog Radničkog u prethodnih 7 dana odigrale su 2 međunarodne trening utakmice. Prvo su u Pirotu golom Jovane Najdanović pobedile ekipu Poldin iz Plovdiva sa 1-0. Juče su u Etropolu u Bugarskoj poraženi od istoimene ekipe sa 2-1. Jedini gol za Radnički postigla je Anja Mladenov. Judisti kluba IPO 010 iz Pirota osvojili su 7 medalja na međunarodnom turniru Mimoza Kupu Igal u Crnoj Gori. Turnir je okupio 350 judista iz Crne Gore, Srbije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Sara Rakić, Staša Rakić i Miloš Panić osvojili su zlatne medalje, a Katarina Nacić, Milica Sandić, Luka Glubović i Kostadin Kostić iz kluba IPO 010 okitili su se bronzanim medaljama.